Ja sam Viktorija Ćosić i ponovo sa vama u Tragačima uspomena. Poslednjih decenija u našim domovima gledamo serije Srećni ljudi, Porodično blago, Bela lađa. Naš večerašnji gost je sa nama sve vreme tih nekoliko decenija. Sa nama razgovara Aleksandar Dunić. Dobroveče. Dobroveče. Dobro nam došli. Hvala, bolje vas našao. Evidentno je da ove serije koje sam upravo navela nekoliko decenija su kod nas u domovima i gledaju se istim intenzitetom kao što su se gledale kada su se prvi put pojavile. Da li mislite da je naše društvo ostalo na istom tom nivou ili da se serije bave temama koje nemaju veze sa vremenom i sa trenutnom situacijom? Pa ja mislim da ste u pravu za ovu drugu ako mogu kažem, konstataciju ili premisu. Porodična serija je forma koja će uvek biti u modi. To je nešto što, ja mislim, nikada neće ispasti iz fokusa. To je suština. Porodica je, nije slučajno rečeno, jel, da se sada ponovim neke davno rečene floskule istine, da je porodica osnovna ćelija društva, da je porodica okosnica društva, da je porodica u svakom od nas, za svakog od nas pojedinačno najveće uporište i pribežište, da je to nešto odakle mi crpimo snagu, energiju, odakle mi delujemo, da dejstvujemo, odakle ponesemo prve one impresije, odakle ponesemo bazično vaspitanje. Porodica je nešto što nas negde usmeri, negde nam da određeni pravac, posle naravno dolaze korekcije, čovjek posle također može da napreduje kroz čitav svoj život, ali porodica je nešto gde mi prve neke utiske, impresije o svetu ponesemo preko tog transfera koji se zove ljubav, kojim nas roditelji, majka, verovatno prevashodno, pa onda i svi ostali članovi, oni nas negde nam kroz tu ljubav te neke glavne putokaze i smernice daju. Tako da, ja lično mislim da je tema porodice kao u igranom programu, filmskom, serijskom, ona nikada neće postati pase, ona nikada neće postati nešto što je nezanimljivo. Sve ovo ostalo može biti i stvar mode. Recimo, mi sada dosta se kod nas neguje taj žanr krimi serije. To je recimo do pre, ne znam, 4-5 godina, 6, bilo nezamislivo. Sada je trend. Taj žanr je kod nas bio potpuno nešto što je van nas. Mi ništa nismo na tu temu radili. I sad je to neki trend, to je neka moda. Ta moda će verovatno neko vreme živeti, više, manje. Verovatno će se to sad negde i uvrežiti, postaće ona neki deo neke možda stalne ponude, ali je porodica i porodične serije i međuljudski odnosi su ono što će večito ljude inspirisati. I zašto će ih inspirisati? Ne samo stvaraoce, nego i nas gledaoce koji to gledamo, jer svi tražimo, stalno tražimo odgonetke, stalno tražimo, tragamo za smislom, stalno tražimo da vidimo nešto posebno, izuzetno, ekskluzivno. Svi sanjamo o velikim ljubavima, svi sanjamo da nam neko potvrdi ili da nam objasni kako da stignemo. I jedno i drugo. I da nam potvrdi ono što mi želimo i da nam objasni kako da stignemo. I da nešto doživimo vanvremeno, nešto što je negde možda nešto što se graniči sa samim snovima, jel? Jer možda je u stvari i ta granična linija naših snova, možda je to i prava mera istine. Trenutno smo svedočimo hiperprodukciji u Srbiji. Proizvodi se jako mnogo filmskog materijala, serijskog materijala. Šta mislite o tome? Da li mislite da je to dobro ili da to možda je i malo previše? Ja mislim da je to previše. To je nešto što ja mislim da čovjek ne može sve da obuhvati i da percipira. Sigurno nešto ostane van našeg vidokruga. I možda tu ima i divnih stvari koje jednostavno vi negde ne uspevate da ispratite. Pretpostavljam da se većina gledalaca opredeli možda za jednu, dve serije koje prati, tri. Ali da
pokriva čitav ovaj repertoar, to ne verujem da iko to čini, mislim. Ili mogu to da čine baš nezaposleni i dokoni ljudi. Tako da, ovaj, možda neko ko je stručnjak pa mora to da prati, pa da sutra da piše kritike, pa mu je to u opisu radnog mesta. Mislim, govorim vam nešto što znam po sebi. Obično se opredelim za nešto što me tako na prvi mah privuče. Pokaže neki. Jeste, u neki onako prepoznam neke naznake nečega što bi moglo da me interesuje, pa onda to gledam, ali nikako ne mogu da pratim sve. Ali postoji jedan trend da nekako sad ti materijali koji se sada snimaju novi, sve više počinju da liče na neke serije koje mi gledamo na nekim svetskim produkcijama. Da li je to jednostavno samo imitiranje ili praćenje trenda? Ili... Pa to jeste, imitiranje i praćenje trenda i nešto što se meni u krajnjoj liniji uopšte ne dopada. Ja više volim neko pokušaj da čovjek napravi neko nešto autentično stvarala. Znate, lako je kopirati i stalno pratiti i kaskati za nekim i stalno gledati u nekoga kome smo time dali legitimitet i pravo da je bolji od nas i talentovaniji i pametniji, a mi smo tu uvek na repu događaja i uvek smo negde na nekom začelju kolone. Meni se to, moram budem iskren, ne sviđa. Meni se sviđa autentično stvaralaštvo, meni se sviđa ono što su radili Lola Đukić, Novak, što je radio Siniša Pavić, Gordan Mihić, Slova Stojano, i da ne nabrajam celu jednu... Da, ta produkcija je imala specifičnost, nekako postojao je taj, ajde da kažemo, jugoslovenski ton. Pa postao jugoslovenski ton zato što mi imamo svoje teme, mi imamo svoje naravi, mi imamo svoj mentalitet, mi imamo svoju kulturu, mi imamo svoju tradiciju, mi imamo način i vidove kako nešto saopštavamo. I ja lično mislim da to je više nego važno. Upravo ostati u današnje vreme i u budućim godinama i decenijama autentičan u svetu, to je veliki kompliment. Zadržati neku svoju boju i nijansu. Nema potrebe kopirati po svaku cenu. Ne kažem da ne treba videti dobre stvari i gledati dobre stvari, ali prosto nekako to je ispod nivoa ljudskog dostojanstva. Da uzimate, znate, da sve to nešto, uvek je nešto, da prekopiramo, ne samo da prekopiramo temu, nego prekopiramo i formu, a još gore prekopiramo formu, pa onda prilagodimo formi, prilagodimo kako ćemo mi to naše nešto da... Imamo te franšize koje su potpuno plagijati. Mislim, nisu plagijati franšize, ali to je stvarno kopija. To je nešto što, po mom mišljenju, treba izbjegavati, treba insistirati što je moguće više na domaćoj pameti. Vi ste onako vrlo javno kritičar komercijalnog i kapitalističkog društva i negde smatrate da ipak je mera čoveka na nekoj drugoj strani, a ne u ovome gde sada živimo. Da, pa jesam veliki protivnik kapitalizma zato što nisam video neke njegove komparativne prednosti. Ja sam vidio samo da je to neka ogromna produkcija robe, da te robe ima, da toga ima, ja uopšte ne znam, i da se onda, da bi se ta silna roba kupila, da to se neguje ta potrošačka svest, da bi se sve to kupilo. A verovatno i pored svog tog negovanja i pokušaja da se sve to odneguje, to potrošačko društvo, opet toliko te robe ima, da ne znam uopšte šta sa njom rade, šta sa njom čine i tako dalje i tako dalje. Suština je da su potpuno negde ta duhovnost je zanemarena, da je to bogatstvo postalo samo sebi svrha, da je došlo do ozbiljne zamene teza, da najveće uzbuđenje nije čovek i drugi čovek i susret između dva čoveka, nego to što imamo, ovo imamo, pa ovo nismo. Ako imamo, onda smo srećni, a ako ne pratimo te trendove, a oni se brzo menjaju, znači mi imamo sve razloge da budemo nesrećni svaki 2-3 meseca, 6 meseci, zato što ne možemo kupimo nova komisija. Sve je sumanuto. Dobijem pre neki dan na Viberu, ono kako dobijamo razne one reklame, poruke, šta i tako dalje. I sad onaj, kako se to zove, ne znam, status ili kako se to tačno zove, nije status, ne znam, dobijamo onaj, kaže, ljudi su
ljudi treba da se vole, stvari treba da se koriste. Problem današnjeg vremena je što se stvari vole, a ljudi se koriste. Upravo tako. To je uvod u nesreću. To ne može biti nikako uvod u sreću. Gledam, pokušavam, pošto su mi dedovi dugo živeli, svi moji preci su, i ja sam bio jako vezan za njih, tako da znam, jako dugo živim, kroz svoje pretke živim već 110 godina. Intenzivno živim 110 godina, zato što sam baštinim i njihovo iskustvo. Da. Ljudi nisu imali velike te materijalne pomake, ali su se strašno voleli. Strašno su bili spremni da se žrtvuju jedni za druge. Te porodične veze su bile izuzetno jake. Ljudi su živeli u emocijama. Taj svet emocija je bio stalno prisutan. Ljudi su gledali, posebno to patrijarhalno društvo u svojim najbližim, najvišim dometima. To je jedna beskrajna trka u dobru. Ko će kome više dobra da učini. I ta piramida može da raste vekovima, može piramida da raste. Piramida dobrog, jest. Ne mogu ja da budem bolji čovjek prema vama nego vi prema meni. I to može tako do u beskraj. To je čudesno. Zato, kažem, meni rođena sestra živi u Americi i ja sam bio tamo u San Francisku i ja sam nešto malo od tog sveta video. Nisam uvideo komparativne prednosti u odnosu na nas. Nisam uvideo. Čak naprotiv, u onim njihovim višim društvenim slojevima video sam upravo ponašanja vrlo slična našim ponašanjima. Gde se o deci izuzetno brine, gde se jako vodi računa i o porodici, o kompaktnosti, šta deca radi, šta uče i tako dalje. Te jeftine floskule se prodaju stotinama miliona drugih ljudi. Jeste, koji su materijal za uzimanje profita. Tako je. Zato što je suština priče da ostanete sami i da nema ko da vam pomogne i da ostanete usamljeni. I da se tešite materijalnim dobrima. I da postanete žrtva. Tog momenta ste potpisali sebi da ste buduća žrtva. Ako nema ko da vas zaštiti, ako nema ko da vas prigrli, ako nema ko da vam kaže nemoj da praviš trule kompromise, nemoj da radiš nešto što duboko vređa tvoje dostojanstvo, moral, ubeđenja i tako dalje. Tako da kapitalizam i naravno kapitalizam i duhovnost, sem u retkim slučajima, naravno postoje tamo ljudi koji se zovu Francis Ford Coppola. Ali... Da. Možda te visoke klase čuvaju svoju dušu. To su u tragovima, to su u promilima, to su posebni ljudi. To su posebni ljudi koji mogu to, koji prosto imaju te domete. Stotine miliona ljudi uopšte ne znaju tačno ni gde žive, ni kako žive. Jer jedan od najvećih mojih dometa, saznanja kad sam bio u Americi 2010. je bilo, kad sam se vratio, samo dovoljno dugo živi u nekoj patologiji i ta patologija će ti postati standard. Nećeš se uopšte više buniti. I nećeš ni shvatati da je patologija. Tako je, nećeš ni primećivati, neće ti uopšte više tu ništa smetati. Sve će ti biti tu potpuno normal. Čovjek koji se rodi tamo, njemu je sve to normal. On misli da živi u najboljem od svih svetova. Da. On uopšte ne zna da postoje drugi društveni oblici i drugi načini međuljudskih odnosa koji su daleko, daleko lepši i primereniji čovjek. Ali inače čovjek se navikne na stanje u kome živi. Mislim, imamo svedočimo situacijama da ljudi budu izloženi ozbiljnim terorima ili nekim situacijama koje nisu normalne, a počnu da misle da je to normalno. Jeste. Nekako čovjek se navikne na sve. I ima i toga, naravno, čovjek mora da bi u želji da preživi i u potrebi da preživi. Da prihvati stanje. On mora, i uopšte to, da priroda je tako ustrojena, da se mi prilagođavamo da bismo preživeli. Organizam se prilagođava. Ali kažem, da, kapitalizam, to je... Bog i kapitalizam ne žive u istoj kući. Da.
Tara je naše more, jezera Perućac i Zaovine, reka Drina i Tara su raskošni darovi prirode Srbije. Krenite u osvajanje najlepše planine i dva bisera u Cepterovom lancu luksuznih hotela. Hotel Drina Bajna Bašta i Vila Drina Perućac. Jednostavno svetski. Vi pokušavate već neko duže vreme vrlo ozbiljne teme da obrađujete i da se bavite ozbiljnim stvarima, ali kroz specifičnu formu, kroz komediju. Sada igrate u pozorištu na Terazijama. Pozorište na Terazijama je, rekla bih, laki teatar, musical, ali govori o ozbiljnim temama, bavi se i ozbiljnim temama. Predstava S druge strane jastuka nas vraća u neka prošla vremena. Vi igrate policajca ili milicajca, da se pravilno izrazi. Milicajca. Milicajca. I to sa velikim ponosom. Sa velikim ponosom, da. Vrlo je zanimljivo i to se vidi sa kolikim ponosom vi igrate tu ulogu i nekako vraćate u ono staro vreme kada je postojalo šta jeste, šta nije, šta je ispravno i taj milicajac je neke stvari određivao. Jeste, to je bilo jedno uređeno društvo gde su se znale jasno stepenice u rastu i u razvoju, humano, daleko humanije nego društvo u kome, nažalost, danas živimo, u kome se mnogo više brinulo o čoveku, mnogo se više vodilo računa o ljudima koji su... vodilo se računa da svaki čovek ima šansu, bez obzira iz kakvog je socijalnog miljeja potekao, okruženja. To društvo je tražilo da čovek bude bolji. Ono je tražilo od pojedinca da poraste. Ono se nije zadovoljavalo time kakav je taj pojedinac i nije ga tapšalo po ramenu. Da svaki čovjek nadraste sebe. I nije ga doživljavalo samo kao birač. Da. Ti si, znaš, imaš dosta mana, ali nema veze. Takav kakav si, ti si divan i jedinstven. To društvo nije to radilo. To društvo je vodilo ljude u pozorište, vodilo ljude u operu, učilo ih da pliva, vodilo ih na more. Oni su sa njima radili. Sa njima. Šta tebi fali kao čoveku? Šta te ograničava? Jer ti... to što si se rodio i to što su tvoje datosti, one ne moraju ostati večne za sva vremena. Tebi je pružena šansa da porasteš. Da. Zašto se kaže da svi mi možemo da porastemo do visine Hristovog rasta? Zato je potreban put, jel? Da jedan put koji treba preći, proći. Ali svaki čovjek, to je bilo društvo u kom je čovjek mogao da potekne i sirotinje i da postane akademik. Maltene bez dinara. Jer će se uvek naći neko ko će mu kupiti knjige, uvek će se naći neko ko će mu dati dom, ako je talenat, ako je wunderkind, ako je nešto izuzetno i posebno. E, ja taj svet volim. Ja živim i dan danas jednom nogom i dan danas ja stojim u tom svetu. Jer kad je taj svet počeo da se raspada, ja sam imao skoro 25 godina. Skoro 25 godina. I prošao sam bio, imao sam sreće da budem sa velikim učiteljima od kojih sam slušao pametne stvari. Imao sam divnog profesora na akademiji, Branka Plešu. Već sam slušao bio Žigona, već sam slušao mnoge pametne ljude sam imao prilike da čujem. I jednostavno sam video da to što oni govore, što oni pričaju, nije demagogija, nego da je apsolutno nešto što je primenjivo u svakodnevnom životu. I to me je negde kao čoveka verovatno determinisalo i negde sam se formirao uz takve ljude. Naravno, neću sebi da laskam, ali pretpostavljam da sam i ja bio neki materijal kad sam bio sklon oblikovanju. Da se takve stvari zalepe. Jeste. Nisu se lepile jeste. Neke druge, uprave su se zalepile takve. Jeste, tako da to je bio svet u kome je bilo reda, u kome je bilo poretka, u kome je bilo ideja. U kome je bilo ideja kako da od običnog malog čoveka da ga ne cementiramo sa tom ulogom gubitnika ako se rodio negde
daleko od metropole, ako se rodio negde, pa zašto su nošene odvožene fabrike, da se pravljeni mali pogoni, pa zašto ovo, pa zašto ono, pa Zoran Radmilović, kad su ono radili 60-ih selu u pohode i tako dalje, sve je to bila ideja, ako ne može čovjek da dođe iz daleka u pozorište, ajde da pozorište njemu približi. Lane Gutović mi je pričao da je Jugoslovensko dramsko bilo u Goraždu i igralo, verovali ili ne, Ifigeniju na Taulidi, u fabričkoj hali u Goraždu. U fabričkoj hali gde su bile pomerene mašine, gde je bila napravljena pozornica, improvizovana. Znači, to je sam kraj 60-ih, možda i početak 70-ih, i Marija Crnobori koja igra Ifigeniju. Ljudi koji nikada nisu bili u pozorištu su sedeli i gledali antičku dramu. Tako da, to je za današnje vreme science fiction. To je danas... Jel nema profita? Nema profita. A ne može se sve meriti kroz profit. Ne može se u svemu videti profit. Pa čak i u toj nesrećnoj Americi. I tamo veliki vizionari nisu uvek razmišljali o profitu. Kad je napravljen most Golden Gate, uopšte nisu znali. Jedna banka, Bank of America i ne znam koji, jedan vizionar, isto arhitekta projekta, oni nisu uopšte znali šta će taj most da znači sledećih, sad bezmalo, 90 godina. Ali je ipak bila neka druga generacija i neko drugo vreme. Ipak drugi odnosi. Nekako je sve ipak tada bilo drugačije, pa i u toj Americi. Recimo, ne znam, da ispričam nešto krajnje onako lično. Moja majka radila u Invest banci. I radili su u jednom sektoru energetike i oni su, recimo, ljudi koji su pomogli razvoj Kopaonika. Invest banka je napravila trafoje i napajanje, da se Kopaonik napaja od brusa i da se napaja od Jošaničke banje. I to kad? U momentu kad na Kopaoniku nije bilo ničega. Bio je neki mali hotel karavan koji sam ja vidio te 84. godine i nekoliko kuća. Tu uopšte nije ovaj Kopaonik. Pa zamislite da je neko razmišljao, ej, zašto mi sad ovo radimo, kad će ovo nama da se isplati, sad preko planina treba vući ogromne one, kako se ono zove, one velike dalekovode, ulagati u nešto što će jednoga dana za 30, 40, 50 godina nekome da donese ogromne pare kao što danas ovima donosi, koje sad tamo prisutan. Pa ne može sve, nema to ko razmišlja na dnevnom nivou i ko je suviše pragmatičan. Nema vizije. I nema vizije, to je jedna od ozbiljnih manjkavosti čovjeka. Mi, eto, jednu, dve decenije zajedno sa vama, odnosno cela Srbija kroz seriju Srećni ljudi traži tu sreću. Vi mi sada govorite o svojim stavovima koji zaista je potrebna velika hrabrost se izdvojiti iz svega ovoga. Na koji način pronalazite sreću i kako čuvate svoju autonomiju i vašu, a posebno kada smo roditelji imamo obavezu da i svojoj deci sačuvamo autonomiju. Kako uspevate to? Pa ja računam da sam ja utemeljen čovjek. Ja sam toliko utemeljen da sam autističan. I zato sam i dobio ulogu milicajca. Šta mi se kaže, ja to radim. Ja sve po PS-u i tako. Da, ima to jedna, to ima u predstavi Laža i paralaža. Kad Barona Aleksa kaže, ja sam jednom davno čuo da žena nije čovek. I to mi je dosta. I dalje nećemo. Jeste, on to ne analizira, više samo je to čuo. Tako i ja, u suštini, kako bih rekao, ja radim nešto po svojoj savesti i mislim stvari koje nisu vezane samo za mene i ne govorim stvari koje su vezane samo za mene. Ja ovo što sada govorim, to treba da bude, kako bih rekao, to je namenjeno i drugim ljudima. U najmanju ruku, eto, prosto, ako mogu da čuju i da se malo na tim zamisle, možda će nešto naći u svemu tome. To je cela stvar. Znači, nemam nikakve duple aršine. Ja ne govorim, ja ono što govorim,
trudim se da tako živim i da tako radim. Znači, nemam nikakvih, niti imam nešto da ono što poručujem drugima, da se ja ponašam kontra tome. Porodicu treba negovati. Porodica je uporište. Porodica je uporište. I ljudi su uporište. Ako nemamo porodicu, onda imamo bar nekog dobrog druga ili imamo neku dobru drugaricu ili imamo nekoga ko treba da bude naš i ko treba da bude, ko nas neće izneveriti i ko nas neće izdati. Ne treba tih ljudi u našem životu mnogo, ali treba da imamo neko za koga znamo da apsolutno negde nas voli, shvata, razume i deli ovaj isti vazduh sa nama i udiše ga na isti način kao i mi. To je, ja mislim, jako, jako važno. I ako se okrenemo oko sebe, čovjek će uvijek vidjeti da nikad nije sam i da uvijek postoje ljudi veoma, veoma slični njemu. I to je velika stvar. Ja ne žudim za tim da me, ne znam, vole milioni ljudi, ali mi je strašno bitno da me voli nekoliko ljudi. Da me nekoliko ljudi voli i borim se za njihovu ljubav, borim se da ih ne izneverim, voleo bi da se nekad sa mnom ponose i tako. Sinu, to što govorim, ja mu govorim, pokušavaju, sve što sam mu govorio, govorio sam mu samo bazične stvari. Naravno, on je čovjek ovoga doba i mnogo je mlađi i morat će i da se prilagođava. Ali računam da će nešto od tih priča ostati, da će u njemu živjeti i tinjati i možda će se jednoga dana steći bolji uslovi, povoljniji uslovi da se opet vratimo toj duhovnosti i ljudskosti, da se malo manemo tog materijalizma, jer prosto i sve u istoriji je nekako ciklično, ništa nije baš prava linija, već i to je to sve nekako jedan beskrajan niz talasa. To tako se ponaša, nekako se krugovi vrte. Tako se ponaša i ljudski rod i civilizacija, a ponaša se, Boga mi, tako i pojedinac. I pojedinac nije, čini mi se, spreman i da ga hranite samo čokoladom, na kraju će posle 5 godina reći, ma daj popare. Ljudi čak i iz dobra srljaju u zlo. Samo nek se nešto desi, nek se promeni. Često puta, zašto elita i zašto bogati ljudi padaju u porok i u dekadenciju? Zašto? Pa zato što i to bogatstvo i taj kavijar i sve postane dosadi. I na kraju, ajde da probamo ovo, pa ajde da probamo ono, pa se na kraju počeo se bave koje kakvim poslovima i na kraju, što su veoma često stradaju i doživljavaju i smrtne slučajeve i tako dalje, u koje kakvim egzibicijama, jer to je neki usud i neko prokletstvo ljudskog roda, da ne može do kraja da uživa u tom dobru, dalje ga nešto kopka da istražuje, a možda nas je zbog tog te želje za istraživanjem, možda smo da istigli tako do mjeseca. Moguće. Cilj naši jeste da negde započnemo neke priče? Nije dobro, ne kažem ja da sam ja baš uzoran primjer, jer ja sam čovjek koji je mnogo bliži jahanju na magarcu nego odlasku na mjesec. Pa ajde da nađemo negde sredinu. Jeste. Ovo je poruka, nađe sredinu. Koga čak mjesec i ne zanima. Ali sva sreća pa neke druge ljude zanima. Jer da sam se ja pitao, nikada podmornice ne bi bile izmišljene, nikada ne bi avioni bili izmišljeni. Ja razmišljam o nečim očima, razmišljam o rečima i tako da. Ali sva sreća, nismo svi jednaki. Ali ćemo se držati ove vaše poruke da treba gajiti ljubav. Treba gajiti ju. I to je ono što je bitno. Ljubav je, tako je, šta god da radimo, gde god da se nađemo, nikada ne treba da zaboravimo da je čovjek u fokusu svega. I da je čovjek alfa i omega svega. I da sve što radimo, radimo za druge ljude i da bi sa nekim to podelili. Naša sreća ne može biti apsolutna ako smo sami. Jedan moj drug, pesnik Đorđić, je napisao jedan lep stih, kaže,
Samo smo celina ako smo nečija polovina. Hvala. Hvala vam. Volite svoje najbliže, zagrlite ih ako imate priliku i gledajte nas i sljedeći put.